u Beogradu 1968. godine diplomirao na Fakultetu dramskih umetnosti u Beogradu. Glumio u pozorišnim predstavama Valjevska bolnica, Kolubarska bitka, U potrazi za Marcelom Prustom, Kabare JDP, Hleb i so, Prestaće vetar, Ćelava pevačica. Ćelava te keva, matore. Ćelava tebi. Ma to je, brane, što je metirao političar onim lotkicama, brate, ono, nikada zveni, brate. Dobar je, dečko. Glumeo u filmovi Senke uspomena, Kad porastem će da bitnem kengur, Potera za srećku i Sad ovi drug crni. Yes, a i gledali smo ga i u serije Drugarca ministarka, Volim ja neranđeno, Trpim. Kazneni prostor nikad izvini, Mile protiv tranzicije i Crnega groju. Tako je. Odnedavno je poznat i kao genijalac. Dame i gospodo, Srđan Miletić! Ja! Ja! Zvoli, sedi. Lep, ti si došla s mamom. Jeste se. Ti ovo sestra? Jeste. Napuderisala se, devojčica. Fino. Evo, naša publika, se znate vi od ranije ovako. Ja znam neki od njih. Da, izviđenja. Bio sam u vojsci s ovom devojkom. Jao, Bože, šta ima se popije? Evo ima domaća Coca-Cola prepečenica. Dobro. Ako voliš da drmneš. To je fino, za zdravlje, odlično. Gde? A? Fina. Odlično. Hvala. Eto, pozdrav našem generalnom sponzoru. Klizi, da. Kakav si sa vicevima, ali pričaš viceve? Pričao sam ih, međutim, u posljednje vreme stvarno nisam čuo viceve. A inače, kada bismo sada krenuli, ja mislim da se ne bismo zaustavili pre jedno 4000 komada na razne teme. Da. Zaista, dosta sam pričao viceve, mislim da umem da ih pričam. U to sam se uverio, zašto mi isti ljudi traže da im isti vic pričam po 128 puta. I uvek im je zanimljivo, jer ga dobro ispričaš. Pa zato što je suština vica u interpretaciji. Znači, tvrde da još za vreme stare Grčke su izmišljeni svi vicevi. Ovo su sad samo variacije na temu. Da li si se nekad pitao ko izmišlja viceve? Odakle to potekne? Nisam se pitao, ja sam izmišljao. Evo, ovako izgleda čovjek koji izmišlja vice. Mislim, nekako sam i zamislio, dakle... Rukima ovo je jedan što kao, znaš, kao slučajno baš ga uvatilo da pozira. A to je još iz doba komunizma, znaš. Pa znam, to ajmo aplauz da ne je bilo streljenje. Normalno. E pa, oni ne pričaju viceve, ali podsjećaju malo na likove iz vica. Znate ono, u malenim klitorićima kraj vaginova bili Živorad i Milorad. Interesantno. Evo, da vidimo šta rade. E, tako, komšija Milorad i ja ovdje u Dom kulture Klitorići pripremamo jednu lepu priredbu narodno stvaralaštvo i junačke pesme. Tako je, ali u sklad sa 21. veku u kojoj živimo, mi smo se modernizovali. Pa ne sviramo sa gusle, nego guslamo sa gitaru. Tako je, mi bi vas pozvali na našu priredbu. Eve, može ovi glumac da navrne da otezgari ko voditelj, a i televizija malo da snimucne, neće se baci. I sad će da izvedemo jednu junačku pesmu o srpskeg heroja Božić Batu. Tako je. To je ovi Bata što ga oni zlikovci iz Evropu traže, ali ovo će ga pronađu. Udri komšija. Božić Bata u šumi se krije, beži junak od te žene zmije. Hoće Batu u Hag da odvede, da odvede, da ga unerede, da od njega zlikovca naprave. Buka gije da mu tamo stave. Ali je Bata voćka čudnovata, za skrivanje on je tata mata. Božić Bata postao je seka, napravi se žena od čoveka.
Plastična je hirurgija čudo. Turišti su otvikariš mudo. Seci dupe krpi uši Božić. Čudotvoran doktorov je nožić. Božić baka postao je seka. Već sam mislio da se ovo nikad ne završiti. Jel ti više voliš bate ili seke? Meni su podjednako drage i bate i seke. Ako pokušaš iz mene da izvučeš. Pa dobro. Da sam homoseksualac, nažalost nisam imao tih iskustava. I mislim da je za mene kasno. Ali ima tu mladih ljudi koji vole se šminkaju. Ima, Tiosa Marjanović, veliki aplauz. Tiosa. Ima i Menđuša čak. On se našminkao, Bojana mu je pomogla da se našminka pre emisije. Evo sada divno, smo odlučili malo da se našali. Divno, izgleda, mlad čovjek, ja razmišljam, prelama me prosto. Lepo, idemo sada na reklamni blok. Ko promeni kanal, pljune mu u sok. Evo, da približimo mikrofon. Ne čujem dobro! Ne čujem dobro! Želim da vam odgovorim na ovo što tražite! Ne znaš ko je? Pa Sloba. Sloba 80. Čuveno ne čujem dobro. Čuveno ne čujem dobro, kojim se on vadio dok smisli šta će. To je vreme mladosti, otprilike ove mladosti. Kada smo mi izlazili na mitinge, ja sam skoro ponovo gledao neku seriju na tu temu i setio se svoje mladosti i tih vremena i toga kako, eto, naš nama Bog dao da živimo u to vreme i da doživljavamo to, a mi smo u ovom tipu videli kao neku budućnost u tom trenutku i tako da. Međutim, vrlo brzo smo počeli da ga imitiramo i pošto to bilo nekako zabranjeno, onda smo automatski postali njegovi protivnici. Mi nismo mogli anticipiramo njegovu politiku i tako dalje. Tako da, znaš, razlozi zbog kojih ti krećeš u nešto što se zove imitacija, sprdnja i tako dalje, ponekad nisu svesni, namerni, politički opravdani i tako dalje. Bilo je zabranjeno i, znaš, recimo, Vuka sam imitirao, mi je bio simpatičan direktno, znaš, tako... Tako apokaliptičan, lud. Teatralan, da. Kralj, Trgova i ulica. Stotine hiljada studenata. Znaš, jer ako ima trojica, to je stotine hiljada. To je potpuno, znaš, hiljade i hiljade. Demokratska reka, znaš, ima te metafore. Ima to, znaš, ima tih divnih snimaka. Ja sam radio na 92-ci tada i onda sam imao snimke direktno koje donesu. Ima potpuno fantastičnih nebuloznih snimaka. Kaže meni moja baba Stana, izvinite, malo sam promukao, a i ovo čudo dup-dup ne radi. Tako da je dobro je... To je za džingl. To čuješ, no. A posle kad sam morao da skidam nove, znaš, kad sam imao nekih 7-8 koje sam imitirao, kad je trebalo skidati nove, onda je to problem, recimo, Koštunicu mi je bio strašan problem da skinem. I mislim mi pomogao Rade Marković, moj kolega, jednom rečenicom samo. Zašto nisam obavešten? I to je samo pljas od jednog. I to je to. Labusa. Na bukvalno jednoj reči sam maznuo. Slušao sam ga, slušao, nisam mogao nikako. I onda je neko drugo rekao, šta mi ovdje imamo? Imamo novčanicu od 5000 dinara. I onda smo ga od te neke imitacije koja je realistična dotrali do čame, čega moj, to mi radiš? Do nekog suljaka na pijaci koji prodaje sir iz velike plane, čovjek i tako da. Naš drugar na belom po imenu Matori hvali se da se također bavi imitacijama, pa evo da mu damo šansu. Ajde, imamo.